Pozdrav društvo i dobrodošli u novi video na YouTube kanalu Anđelija Grbović. Danas pričamo o jednoj temi koja, dosta ste me pitali o ovome, možda tu je negde sa pitanjem kako sam prebrodila anksioznost i zaista želim da obradim ovu temu i da vidimo zašto je toliko važno raditi na sebi, kako krenuti sa radom na sebi, šta znači rad na sebi, šta nije rad na sebi i tako ta pitanja. Ukoliko vas zanima, ostanite sa mnom. Rad na sebi nije gledanje videa i čitanje knjiga. Rad na sebi nije kada ti samo posmatraš, rad na sebi je primjena. To mogu da uporedim sa, recimo, kada bi ti gledao samo fitness trenera kako trenira, da li bi ti imao rezultate? Ne bi, tako isto i sa radom na sebi mentalnim i emocionalnim. I smatram da ukoliko želiš da se menjaš, jako je važno da primenjuješ. Kada me pitate koliko mi je trebalo vremena da se promenim i koliko će vama trebati vremena da se promenite na bolje, odgovor na to pitanje je primjena jednako promjena. Koliko brzo budete usvajali neke stvari, toliko brzo ćete se promijeniti. Ali ne mislim da treba fokus da vam bude na tome koliko brzo ćete se mijenjati na bolje. Fokus treba da vam bude na sadašnjem trenutku i na voljenju sebe bez obzira što niste savršeni i nikada nećete biti koliko god radili na sebi. Ali prihvatiti sebe sa svim svojim vrlinama i manama je uspjeh. Primjena jednako promjena i to je nešto što ljudi ne shvataju. Koliko god neko išao na seminare, čitao knjige, gledao video na ovu temu, neće se promijeniti ukoliko ne bude uzeo stvar u svoje ruke i zaista počeo da primjenjuje. Od čega krenuti sa radom i kako krenuti, ne smatram da je toliko važno od čega se kreće, koliko je važno da se krene, jer ukoliko ne kreneš da nešto primenjuješ, promjena se neće desiti i čim gledaš ovaj video i čim želiš nešto da menjaš, treba sebi da daš aplauz, zato što mnogi ljudi nisu ni krenuli. I mnogo je važnije da ti kreneš pa i da se sporo krećeš, nego da stojiš i da ništa ne radiš. Tako da budi ponosan na sebe što si uopšte pomislio da želiš da radiš na sebi, jer je to veliki uspjeh i bez prvog koraka nema drugog, trećeg, petog i zato je važno. Mislim, svi su koraci važni, ali bez prvog koraka nema ni ostalih. Ono što također želim da kažem jeste da kada sam ja kretala sa radom na sebi, zaista primenom, ja sam od srednje škole čitala knjige i gledala videa, sve to stoji, ali kada me je anksioznost obuzela, kada sam htjela da se izvučem iz toga, zaista sam krenula da primenjujem sve ovo što ću vam reći i uspjela sam da dođem do onoga što želim i da budem najbolja verzija sebe u ovom trenutku. Zahvalnost je nešto što je prvo, što mislim da je jako važno za rad na sebi, jer dok budemo radili na onome što nam se ne sviđa, treba da imamo fokus na onome što nam se sviđa. To pričam i na radionici, zato što smatram da ukoliko želite da zdravo radite na sebi, ne treba fokus da vam bude samo na vašim manama, zato što ćete se demoralisati i bit ćete iz fazona ono, ko sam ja, moram da radim na sebi da bih se promijenio, da bih voleo sebe, da bih bio bolji. Ne, mi smo apsolutno vredni sa svim tim manama i sa, ono, ne treba sebe demoralisati bez obzira kako se sada osjećaš i kakve sve mane imaš. Da bi krenula sa radom na sebi, važno je da osvijestiš šta je ono što ti imaš u svom životu i šta je ono što se kod tebe sviđa, da bi onako mogao da gledaš šta je ono na čemu treba da radiš, a šta je ono na čemu si zahvalan i kažeš ne moram na tome da radim, to već imam. Sad ti znaš, ali najbolje bi bilo da ujutru, recimo, uzmeš neku beležnicu i pišeš svoje zahvalnosti i šta je ono što ti se sviđa kod tebe. S druge strane, mislim da je važno da posložiš svoje sfere u životu, odnosno zdravlje, ljubav, prijateljstvo, porodica, ne znam, tvoje samopouzdanje i da gledaš šta je ono što imaš, šta je ono što nemaš i kako je. U smislu, ako si zdrav, da li možeš da budeš zdraviji? Ukoliko nemaš samopouzdanje, znači treba da se radi na tom samopouzdanju. Zašto treba da se radi na tom samopouzdanju? Koja su tvoje uvjerenja? Pa nemaš samopouzdanje. E sad, od čega krenuti? Kada ti staviš sve te
ono stvari, kad vidiš ono toliko stvari na kojima treba da se radi, odakle krenuti? To je već tvoja odluka, nije toliko prebitno odakle ćeš krenuti, ali ukoliko biraš, recimo, da li ćeš prvo da kao sređuješ porodične odnose ili ćeš prvo da radiš na samopouzdanju, bolje prvo radi na samopouzdanju, zato što će ti zahtijevati to da središ međuljudske odnose. Jer prvo treba gledati da se radi na onome što, kakva je tvoja slika tebe o tebi. Koje su tvoje uverenja? Mislim da su uverenja nešto što je jako važno za rad na sebi. Recimo, ako ti smatraš da si ti, da nisi vrijedan ljubavi, da nisi vrijedan lepog života i tako dalje, kako ćeš ti srediti sve ostalo? Ono. Tako da, rad podrazumijeva da ti, recimo, napišeš svoje uverenje da nisi vrijedan ljubavi. I napišeš zašto ti smatraš da nisi vrijedan ljubavi. A s druge strane napišeš zašto smatraš da si vrijedan ljubavi. Ukoliko ne možeš da se sjetiš zašto si vrijedan ljubavi, ti onda pitaš nekog drugog. U smislu, nekoga ko stvarno se vidi da voli sebe i da ono, pitaš ga zašto ti misliš da si vredan ili vredna ljubavi? On će ti vjerovatno reći, mislim da sam vredna ljubavi zato što sam vredna samim svojim postojanjem, vredna sam ljubavi zato što sam divna duša, vredna sam ljubavi zato što ću pružiti i više nego što mi se daje, vredna sam ljubavi, ono, kapiraš. I onda, kada pitaš neku osobu koja voli sebe, ono, zašto treba da je volite, ona će znati odgovor. S druge strane, kada je u pitanju tvoje samopouzdanje sa tačke gledišta, recimo da smatraš da si nesposoban, kako da opovrgneš i da radiš na toj nekoj mani? Prvo gledaš ko ti je usadio uverenje da si nesposobna, zašto, koje su činjenice koje govore da si nesposobna i kako ti možeš da radiš na tome da više ne smatraš sebe nesposobnom osobom. Tako što ćeš uzeti i uraditi nešto što će ti dati samopouzdanje i reći, ok, ja sam sposobna, ja mogu to da uradim, lupam sad. Uzmeš, plaćaš račune, uzmeš, završiš neku obavezu koju inače ne završavaš i kažeš se, pa vidiš da ja to mogu, znači ja sam sposobna, nisam ja nesposobna. Kreneš da radiš, zaista. Onda, recimo, nervira te neka osoba, hajde promeni pogled na nju. Hajde pokušaj da kažeš, pa dobro, mislim, da ako mene nervira, možda neku drugu osobu ne nervira. Možda je ta osoba nekome najbolji prijatelj. Kako gledaju ljudi koji su njoj najbolji prijatelji na nju? Zašto njih ne nervira ona, a mene nervira? Menjanje pogleda je također rad na sebi. Različite su metode rada na sebi. I kako izabrati ono koje tebi odgovara? Tako što ćeš probati. Da li ćeš menjati pogled na ljude? Da li ćeš metoda koja je sjajna, ali koja je već za kasnije. Nova priča, gde ti bukvalno gledaš kao da ne poznaš neku osobu, kako bi je sad upoznao da je ne poznaš. Ali sve su to neke stvari koje smatram da su za kasnije, jer ti prvo kada bilo šta počneš da pišeš, da radiš, tebi kreće dalje samo od sebe, da ti se stvara put šta dalje. I ukoliko me pitaš šta ću dalje, znači da nisi ni krenuo. Tako da tebi se otvaraju novi horizonti kada kreneš na nečemu da radiš. Odmah ti se ono otvara, aha, i na ovome ću, i na ovome, i na onove. Nema čarobne formule, nema nečega što ja tebi mogu kažem, e tako i tako. Suština je da ti radiš na svojim uverenjima, da kreneš da osvešćuješ zašto smatraš sebe ovakvom ili onakvom, ukoliko ti se to ne sviđa, da menjaš tako što ćeš pričati novu priču, tako što ćeš dokazivati sebi činjenicama, da nešto nije tako kako si mislila. Nekad će ti trebati 5 minuta da promeniš uverenje, a nekad će ti trebati mnogo više. I nemoj se kriviti zbog toga, jer veruj mi, ideš mnogo brže od onih koji se uopšte ne kreću.
I divno je kada se okreneš iza sebe za par godina i vidiš koliko si napredovao. I to neka ti bude fokus. Neka ti bude fokus da kažeš sebi kakva ću biti za godinu dana. Znam da nije lako, znam da je zeznuto, pogotovo sa našim balkanskim uverenjima, ali s druge strane je vredno. Menjati se vredno je, raditi na sebi i zaista ljudi koji te ono vide pre 5 godina i nakon 5 godina začudit će se. Jer, veruj mi, meni pričaju ono kao ti si totalno druga osoba. Promenjala sam se. I nije loše menjati se. Menjati se je nešto divno i priroda se menja, sve se menja. Zašto se ljudi ne bi menjali? Tako da, ja se iskreno nadam da sam ti ja pomogla ovim videom, zato što nemam pojma šta sam sve tačno rekla, ali suština je da je jako važno primjenjivati, a ne samo gledati i slušati i ne biti perfekcionista, jer perfekcionista u meni bi sada obrisao ovaj video i rekao pa nije baš nešto mogla bi iz početka, ali s druge strane smatram da niko nije idealan i da su sve nesavršenosti savršene i da baš zato što grešimo smo ljudi i da pokušavajući i padajući i ustajući i ono, podignuvši se, smatram da smo veliki heroji, jer život nas stavlja na različite iskušenja i ako mi i dalje guramo napred, svaka nam čast. Jer ne, nazad, ono, ne možeš napred koliko možeš i to je to. Ljubim vas i pišite mi ukoliko želite neke slične videe.